Na govno si zino, upalio sam juga, brate sa plinom. Idem brate ulicom, na fon pričam, kad odjednom izleti meni čiča. Pita me mali, šta si to sinoć radio, zašto ga iz moje ćere ti nisi vadio. Reko gospodine, ispale vam novine, možemo da odemo, da oigramo domine. Oigramo, oigramo, oigramo o, pričam tako jer mu je ispo zub o. Idem... Dobar ritam. Čekaj, ajde snimit ćemo ponovo ovo. Ovo je bila proba.